Jo, já jsem jako kulturně. Ej, momak, gdje stani malo? Što bacaš smeć? Gdje ću drugo bacati? Pa imaš kantu, bacio sam pola kantu. Ovakvu kantu. Znaš koliko treba nam reći da se razga? 80 godina. Ja i? A zašto za onu flašicu koliko treba? Uvijek. 500 godina. 500 godina za onakvu flašicu. Ej, molim te pomoć. I bacio kantu. Nadal sam se neće ponoviti. Ne je treba više.